Izvinite ljudi, morao sam nešto vam kažem, brzo, brzo, brzo. Znači, kod mene malo zima, ali nije toliko. Dobro jutro. Neću biti na ovaj kanal više ljudi. Zato što imamo nas troje, ja, još jedan lik i Filip. To će vidite po oko 4-5, ja ću da ranije idem. Negde oko 1 ću da pravim 2 vloga. Ne znam da što. Vidjet ćemo, bit će i live streamove. Kako igramo 2K19. Na Dexvom bit ću svaki dan. Znači svaki dan možda će da bude, bit će vlogove na oko, bit će na more vlogove. I sve tako, možda će da bude gameplayove, neću biti siguran. A vi zapratite onaj kanal Dexvom, nemoj da zaboravite da zapratite. A mi se vidimo na Dexvom kanala dok se abonirali. Zapratite Dexvom, bra.